А вас двоє знати? A vas dvoje nikada niste imali nešto zajedno? Mislim, kako ste imali, mislim, ko sam ja da pričam, ali niste. Jel da? Nazvat ću te. Gle, nemoj se ni nadati. Ti i ja, ni u drugoj dimenziji. Ovo neće ići. Znači, ne, ne i ne. Doviđenja. A, tvoja drugarica, ona je... Lepa je. Gle, ne znam šta bi drugo mogao da kažem o tvojoj drugarici, tako sam samo rekao da je lepa. Da postoji bilo šta atraktivno na njoj, bilo šta, rekao bih, bilo šta drugo, normalnije od ovoga što sam rekao, ali pošto ne vidim ništa na njoj, samo ću reći, lepa je. Mogli bismo da se družimo nekada? Jednostavno mi je teško da izgovorim, izađemo na sastanak, ba sam samo rekao to. Eventualno sam mogao da kažem možemo do mene, ali nisam baš htio da budem toliko precizan. Nisam tako mislio. Definitivno sam tako mislio, ali pošto vidim da si nekako ljuta sad u faci, kontam, nisam mislio da ćeš toliko naljutiti, samo ćeš se vratiti u svoju glavu i ne misliti to. I sve će biti okej. Okay. Samo se opusti. To je duga priča. Gle, ako ti ovo kažem, neću ispasti cool. Nema šanse da me natražeš da to ispričam. Nisi ti, ja sam. Ti si, uvek si bila ti, ti, ti! Mislim da bi nam trebala pauza. A što misliš o tome da ti ostaviš mene, jer je meni teško da raskinem i samo ne želim da te vidim tužno? Izliš ovdje često? Gle, zgodna si i ne znam ništa pametnije da kažem. Bože, ti si tako dobra drugarica. Ti i ja, između nas ne može biti ništa. Nemoj mi otežavati više. Hashtag friendzoned! Nisam ljut. Besan sam. Da. Ne. Ne. Da. Vidi, nama je potrebno... Vidi, meni je potrebno... Hvala svima koji ste pogledali ovaj video. Ako vam se video obavezno, ostavite like i subscribe na kanal. Ako niste znali i ako niste vidjeli u naslovu, ovo je kolaboracija, to jest collab sa youtuberkom Janom Dačović. Znači, eto, ja i Jana smo odlučili da napravimo video na ovu temu. Znači, meni ide u opisu. Subscribite se na kanal ako niste. Kao što vidite, gore, pola 11. Ja snijem video. Da li je pola 11? Mislim da nije pola 11. Da, 11. je. 11. uveče ja snijem video da bi ga objavio sutra ujutru, tako da nisam odgovoran. To je to za video, vidimo se ljudi sljedeći put i pozdrav!